Prvog dana Vaskrsa posjetio sam manastir Sveti Roman gdje sam se, hvala Bogu, i pričestio. Bilo je jako, jako puno ljudi, od ranog jutra počela je sveta liturgija, sveštenici pevaju, ljudi pevaju, pa čak i ptice pevaju, ja ne mogu taj doživjeti te osjećaj da vam opišem koji sam doživeo. Kada se završila sveta liturgija i pričest, prešli smo u sali za posluženje i razgovarali sa sveštenicima i kaže jedan sveštenik, ispričat ću vam, kaže, jednu priču, ne znam tačno kada, u avionu, neki čovjek kada je ušao, pitao je stjuardesu, kaže, da li mogu, kaže, da ti pitam zapravo, šta, kaže, na nebesa održava, kaže, ovaj avion? Ona mu je rekla kao tu, prepeleri, turbine, kerozin, to specijalno gorivo, kao, ja ne razumem. Ona i dalje pokušava da mu objasni, kaže, prepeleri, turbine, to specijalno gorivo, taj kerozin, smerovi vetra. Kaže, ne razumem. Kaže, evo, prosit ću ti ja. Kaže, svaki putnik, kaže, kada uđe, kaže, u avionu, on se moli, kaže, da avion ne padne. E, kaže, zapravo taj sveti duh čoveka održava, kaže, avion. Taj duh, to, kaže, održava avion, kaže, da ne bih, kaže, pao.